ugledu Labubu lutkom na sigurnosnoj kameri. Devojku koja liči na demona ima crne oči. Šta se dešava na ovom? Ljudi moji, u prvom klipu imamo neko stvorenje, ne znam šta je ovo, koji se odjednom pretvara u psa. I ovaj lik koji dolazi u fazonu je, to je ozbunjen, šta se dešava? Ljudi moji, neko ima objašnjenje za ovo, ja mislim da su ovo skin Valkyri, mislim da su ovo skin Valkyri 100%, ali ne znam, pišite mi vi dole u komentare vaše mišljenje, šta mislite šta bi ovo mogu biti. U sljedećem videu ljudi imamo gol demona ulovljenog na kameri. Gledajte ovu djevojku, sad kad pauziram, gledajte njene oči, prosto su crne. Ja ne znam šta, da vidim, ja gotovo, ne znam šta bi radio u tom trenutku, sigurno ne bi snimao, možda i bi snimao za ovaj klip kontenta, ali stalno, prestrašno, ne znam šta se ovdje dešava, ozbiljno, ne znam šta se ovdje dešava. Ljudi moji, prema što nastavimo klip, molio bi vas sve da lajkujete ovaj video i subscribeujte se na kanal za još ovakvih videa i još ovakvog kontenta. Samo je to sekunda meni mnogo znači, tako da molim vas to radite, idemo sad da nastavimo klip, idemo u sljedeći video. U sljedećem videu imamo neku majku koju će sad, gledajte sad ovo, pažljivo posmatrajte. Odjednom je nešto povuklo, gledaj, još uvijek je vuče. Tu stepenice, bukvalno ovo je ludo, gledaj, podigao je u vazduh. Ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerojatno, ovako nešto da mi se desi, zapalio bi kuću, pobegao bi odmah. Majka se odmah vraća, bukvalno to nešto, taj drug, ne znam šta je, vleče je, bukvalno ne pušta je, gledajte ovo. Bukvalno je povukao skroz. I ona je nestala. Ona je nestala. Ovo što smo sad vidjeli je jasno postojanje, mislim da svi znam, duhovi postoje. To nije izgled. Duhovi 100%. Ovo je sad video. Ne. U sljedećem klipu imamo djecu, majku koja se igra sa djecom. Dobro, pažljivo pogledajte, sad sam zaustavio, pažljivo pogledajte crnu strelicu. Znate li da se nešto pojavljuje tu? Ono, nešto se pojavljuje, idemo na sljedećem klipu. Gledajte, ono nešto non stop ide i vraća se. Ide i vraća se. Dete je primetilo, govori majci da Bog gleda Bog, ali mama kad se okrene ništa ne vidi, on misli, misli da se on zafrkava s njom, a deca fazom u šoku, ono su u šoku, ne veruju šta se dešava. Ja sam ne znam šta se dešava u ovom klipu, zato što nešto je u toj kući, a ja da sam kao njihova mama iz te kuće, to je htjela bi se i ne bi mi bilo u toj kući, nema šanse da bi ni minut proveli. Znači ne bi više ni papučio za boss bi pršao. Ok ljudi moji, u sljedećem videu pažljivo gledajte ovo. Gledajte ovo, ono lik je našao neko dete iza svog televizora, ama sad kad on ode, deteta više nema. Ode je isparilo, ono, i mene zanima šta je ovo. Šta se ovdje izdešavalo, baš me zanima. Šta se u ovoj kući desilo da se bukvalno neko pojavljuje i nestaje, bukvalno nadam se da ste propustili bukvalno kakve se dete. Ja vidu, nemam pojma, ako imate bilo kakve bilo koji od ovih videa, napišite dole, znači da ih pročitate. Ljudi moji, pogledajte ovaj video. Ovaj video tačno ukazuje da su Labubu ukleti. Gledaj, bukvalno je ona ili on, ne znam šta je, uhvatio mačku za rep. Pa ti mi onda reci da Labubu nisu ukleti. Ti mi reci da ove male đavolje su ukleti. Malo prestrašno. I ljudi moji, to je bilo sve što ste se ogledali. Nadam se da ste uživali u ovim hororima što ste vidjeli. Katastrofa, iskreno.
još ovak videa, napišite dole u komentarima, lajkajte ovaj video, subscribe na kanal i nikako ne možete zaboraviti da opalite to zvonce, jer će vam stići notifikacije kad izađe svaki moj sljedeći video, ljudi moji. A sada, lijep pozdrav i